Ovde na Surdučkom drumu, između Slankamena i Surduka, nalazimo se u njivi zasađenu duvanu Dragana Krivošije iz Novog Slankamena. Bili smo sa Draganom kada je sadje duvan, ne na ovoj parceli. Koliko ima ovde duvana i kako su ove vremenske prilike, ovolike kiše, pa led, pa da li su štetile duvan? Pa znate šta da vam kažem, ovde je površina oko 5 hektara. Vidite sami, duvan je krenuo, znači svojednim tokom, on ima svoj rast. Nije zdravljavajuće ono pravo što mi traži, znači treba toplote, mnogo sunca. Vlage je dovoljno. E sad vidite, tu se dešavaju neke razne bolesti od plamenjače, pjegavosti lista i tako. Mi treba da vršimo tu zaštitu, znači u više navrata nego što smo radili proteklih godina. Znači radi silnih kiša. Za sad duvan je u dobrom rastu koji je prvi zasad, znači u toku su sad i berbe za koji 10-15 dana. A očekujemo na solidan prinos. Ovo što ćete morati da tretirate i štitite su dodatni troškovi. Pa znate šta, inače duvan ako je malo i sušnije vreme, radimo jedno do dva puta zaštitu, a sada to tretiranje se vrši i do pet puta, zato što želimo da dobijemo pravi kvalitet. Ako to ne odradimo, znači bit će manje roda i prinosa. Ovaj led koji je oštetio? Pa znate šta, dijelovi listova su oštećeni, dijelovi njiva, kako vam kažem, malo su oštećeni. Nije za sad zahvatilo sve dijelove, znači svi njivo u Slankamenu. Pogotovo na ovoj njivi je bilo mnogo slabije, znači leda nije toliko oštećena, ali vidite sami da izgleda dobro. Meteorolozi najavljuju lepše, sunčanije vreme, znači vi očekujete da sa berbom krenete krajem sledeće nedelje? Pa mi očekujemo najranije 10 dana, znači ako se pokaže lepo vreme, sunčano i prvi cvetovi duvana kad se pokažu, znači početak je berbe, to je podbira duvana. To očekuju i naši, znači, ljudi ili radnici koji rade kod nas, očekuju neki dinar da se dobije tako. A dinara nema nigde? Pa dinara nema, znate šta, znate kako je to, dinar se veže sa evrom, a duvan sa dinarom i tako živimo to. Kad je reč o ceni duvana, na šta računate ove godine? Pa znate šta, cena duvana, ja koliko znam, neće se menjati nešto drastično, čak ne očekujemo ništa, jedino mi smo vezani u cenu duvana sa evrom, znači kako evro raste, tako i naša ta klasa duvana je plaćena. E sad očekujemo, vidjet ćemo kako počne otkup duvana, kako će biti dalje. Od države? Pa od države dobili smo ono što smo očekivali, oni 20.000 dinara, mislim više nema ništa, razumete, a nagodno ili sljedeće godine vidjet ćemo kako će biti i šta će biti.